Ćao drugari, u ovoj epizodi ćemo slušati veoma interesantne stvari. Da li zapravo roboti mogu da sanjaju električne ovce? Šta sve zapravo u širem smislu roboti i robotika znači i kako bismo mogli na nju da gledamo? Zašto je edukacija, filozofija i etika veoma bitna u svetu veštačke inteligencije? Kako se mlađi, stari naraštaji ponašaju u okviru nje i kako svoje kontekstualno znanje prenose? I na kraju dana daćemo odgovor na veoma bitno pitanje. Da li će roboti za 100 godina imati pravo glasa? Ćao drugari, evo nas u još jednoj epizodi Data Mind podcasta. Ono što ćemo danas pričati jeste veoma inovativna stvar, a to je da li roboti sanjaju električne ovce. Kada to kažemo, zapravo te neke teme koje bismo danas htjeli da pokrijemo su vezane upravo to šta je robotika s jedne strane, s druge strane bismo voljeli da idemo na koji način se razvija AI i kuda sve to može da vodi, koje su neke razlike, koje paradigme se odnosu na softversko inženjerstvo i na kraju ćemo se malo transferisati u 22. vek i vidjet ćemo koja bi to prava sve mogle da proisteknu vezana za veštačku inteligenciju ka veštačkoj inteligenciji. Danas sam nama Nikola Ivančević, konsultant u TexNexus kompaniji, X-Market, X, dosta stvari, jedan od pionira zapravo IT scene u Srbiji, tako da mi je jako velika čast i nekako bih volio iskreno za početak tebi da pustim da se predstaviš auditorijumu i naše publice, mislim da će to biti mnogo originalnije nego da te ja sad predstavljam detaljnije. Dobar dan Aleksandre, hvala na prilici da budem gost u ovom podcastu i da razmenimo neka interesantna, nadam se, mišljenja. Pa, u principu, kao što si rekao, to je to. U ovom trenutku radim kao konsultant samostalni u TexNexus Solutions agenciji. Mojih posljednjih 8 godina karijere profesionalne sam proveo kao co-founder i na kraju CTO SmartCat firme iz Novog Sada, AI First firme. Također pionira u toj jedan od pionira u toj oblasti u Srbiji. Pre toga, pa rekao bih da je u stvari najbolje objašnjenje je to da ja kao pripadnik generacije X sam imao priliku da zapravo pokrijem i ispratim i budem učesnik i svedok cijela ove digitalne revolucije koja se desila posljednjih decenija, tako da od dana kada nismo imali računare do današnjih dana kada prisustvujemo svim ovim čudesima sa veštačkom inteligencijom, sve sam to imao prilike da ispratim i da u dobroj meri i budem učesnik tih dešavanja. To je jako zanimljiva stvar. Gledao sam skoro da klinci ono, na TikToku ili na Instagram, nisam baš sigurno, mislim da je TikTok, sigurniji sam da je TikTok nego Instagram, da su našli negdje bežični telefon. I da im to bilo kao, wow, vidi kao ova starudija. Evo pa znači, da ste vidjeli što su vi gledali kao starudiju pre 20 godina, ali u principu, kad pričamo o tome kao nekem napretku svega ostalo, s jedne strane, uvijek možda pričamo o dosta različitih tema, ali nekako, mislim da se robotika dosta povlači kao jedna jako bitna grana. Sad me zanima, da li bi možda mogo za naše gledalce nekako da nam ti kažeš šta je sve za tebe predstavlja robotika kao takva? Pa, robotika je svakako širok pojam. Disclaimer, ja nisam stručnjak ili nisam deklarisan nominalno stručnjak za robotiku, ali imam neke svoje stavove i razmišljanja na tu temu, kao neko ko je pasionirani ljubitelj te oblasti iz više uglova. Za mene roboti imaju jednu, gledam ih u jednom širem kontekstu. To nisu nužno humanoidne strukture, mehaničke koje se pokreću, hodaju, govore, izgledaju i trude se da oponašaju ljude. Roboti su jedan mnogo širi aspekt, kako ja volim da gledam na tu problematiku. To su agenti u ovom našem materijalnom svetu, čiji mozak, odnosno taj upravljački deo, čini veštačka inteligencija. Pri tome postoji jedan segment robotike koji bih rekao da je na granici svetova, virtualni, gde roboti ili bolje rečeno inteligentni agenti mogu da vrše akcije i u virtualnom svetu, digitalnom svetu.
Tako da, kažem, bilo šta što ima nekakve efektore, nekakve ruke, noge u veoma širokom smislu, pa bili to i softverski ekstremiteti kojima taj agent može da radi nešto i pri tome ima mozak koji može da rezonuje, a to znači da preko čula dobija informacije iz spoljnog okruženja, bio to virtualni svet ili fizički, ima mozak kojim procesira to, rezonuje i izvršava akcije. To je ono što je zapravo za mene robot u najširem smislu i tako uvek i volim da gledam na tu problematiku. Da. Mislim, ono kažem, s jedne strane, svakako jeste klasična neka definicija robotike, gde to jeste, mislim, ono, ovo je dosta širi, drugačiji koncept ako pričamo, ovdje ako pominjamo, to su s jedne strane robotizovani procesi, ono, kako se da na prvom stvaru, nije ni slučajno se zove robotizovani proces, zato što negde sa strane nomenklature i zapravo razvoja jeste upravo iz toga i nastala kao ideja. Koliko bi robot mogao da radi neke stvari, kako bi to bilo, kažemo, robotizovani procesi. Tako da se te strane, to mi je dosta jasna kad zove, dosta jasna slika. Ono što je moje pitanje jeste sada, da li virtualni ili inteligentni agenti mogu da sanjaju električne ovce? Pa, naravno, pitanje je definicije i šta bi to zapravo značilo ili još bolje šta bi to značilo za nas da sanjaju električne ovce. Ako bi rekli da sanjanje električnih ovaca predstavlja čin tih inteligentnih agenata, odnosno veštačke inteligencije kao njihovog mozga, u kome su oni slobodni da doživljavaju ili ispoljavaju slobodnu volju i da kreiraju nekakve stvari, kroz primere moderne ovih dana sa ChatGPT-em, sa large language modelima koji imaju problem, halucinacije, ja bih rekao da u stanju su da generišu na izgled proizvoljne stvari, da stvaraju nešto što ne postoji, pa time i da sanjaju električne ovce. Naravno, vidjet ćemo šta je u budućnosti to, ali kao neko ko je kao dete bio zadojen i pročitao sve što je mogao pronađe od naučne fantastike, a posebno stvari koje su vezane bile za robote, za veštačku inteligenciju, za problematiku svesti, verujem da budući razvoj veštačke inteligencije će voditi ka sve bogatijim snovima sa električnim ovcama. Ono, dodati ćemo se malo više ove teme, ali kao uvod u taj drugi deo bih volio samo napomenem da smo baš nešto pričali. De facto, kad postoje neka ograničenja sistema, da kažemo da li je to slobodna volja, nije slobodna volja. Ako bismo malo apstrakovali, mogli bismo kažemo pa da, jeste, ali mi kao ljudi smo imamo neka ograničenja, koje su ograničenja fizičkog sveta. S druge strane, ako pričamo i tim podacima na kojim treniramo, to jesu neki manji podaci, međutim, svaki taj podatak je bio deo nekog, ima, ako ništa drugo, ima eho, koje se zove čitave strukture zapravo svijeta u kome mi obitavamo kao ljudi zapravo. Samo mi kao obitavamo kao ljudi, znači univerzum u kome postojimo ili možda neke strukture za koje nismo svjesni, ne postoje koje nad univerzum zapravo, ako bismo tako gledali. Ja. To što se trenutno ne znamo za to postoji, ne znači zapravo da postoji. To je prvo pravilo koje vas nauči o prirodnim naukama. Ali sam ja volio bih nekako malo retrospektivu jedno da napravimo i da tamo pređemo u to, kažemo, iz prelazak iz 20. u 21. vek i nekog odrastanja. Ti si osoba koja je dosta imala taj, kažem, bio si ex generacije. Ti si imao priliku da sa svojim rukama zapravo zaista neke stvari praviš i da radiš, kako se zove. I sa druge strane, sad si deo toga da zaista možda koristiš veštačku inteligenciju, koristiš to u svakodnevnom svom poslu. Tako da, zanima me kako ti vidiš ovu transformaciju iz 20. u 21. vek i koliko je to zapravo paradigmatski drugačiji nego ono što je zapravo bilo kada smo, možda ti, čak i ja odrastao, mogu da kažem, na neki način. Pa da krenemo od tih davnih dana u jednoj veoma ubrzanoj retrospektivi. Da, ja sam krenuo da, kao dete sam počeo da se igram sa računarima, sa mikroračunarima, znamo svi Spectrum, Commodore. I u to vreme prva sljedeća stvar kojom sam se bavio i voleo da se bavim pored toga je hardware. Lemljenje, tranzistori, integrisana kola i sve što je kasnije došlo. Tako da od tih početaka, pa preko sve više softvera, sistemskog embedded softvera, sistemskog softvera, pa zatim aplikativnog softvera, distribuiranih sistema, mreža,
pa i sve do stvari poput CSS-a, HTML-a, front-enda, na kraju do veštačke inteligencije, bilo polje koje sam imao prilike da sagledam i u profesionalnom radu i da se bavim time. Tako da, kontekst u kome ja razmišljam je prilično širok zbog tog mog iskustva. Znači, imao sam prilike da dotaknem sve te razne tehnologije i da im se sa strašću posvetim, da razmišljam o njima, da reflektujem i, kažem, to je ono što čini moj današnji kontekst kada gledam na sve sadašnje aspekte i dešavanje u tehnologiji. To je zanimljiva perspektiva kada se poredim sa nekim mlađim ljudima mlađih generacija koji stasaju sa svim mobilnim telefonima, svim ovim modernim uređajima, pa i sa veštačkom inteligencijom kao sa nečim što sa čime odrastaju. I svakako da drugačije gledam na to, ali rekao bih da iz toga treba izvući samo jedan vredan zaključak, ili ajde, par vrednih zaključaka. Jedan je prvi da ja kao predstavnik starije generacije, da bih razumeo mlade i generacije koje dolaze, ja moram da se menjam. Ja ne mogu da očekujem, ne treba da očekujemo njih da se menjaju, ali to samo znači da proširujem svoj kontekst, da ostanem dovoljno vitalan i živ, da želim da učim i saznajem nove stvari i pokušavam da gledam i očima novih generacija stvari koje se aktualno dešavaju. Drugi zaključak, rekao bih vredan, je to da je kontekst bitan, ali njegov sadržaj nije presudan. To što ja znam kako radi možda, to što ja mogu da na papiru nacrtam von Neumannovu arhitekturu računara ili na protobordu žicama i elektronskim kolima sastavim procesor, nije nužno znanje koje i mladi moraju da imaju. Ali ono što jeste važno je širina i način razmišljanja u tom kontekstu, u toj širini. To je ono što su važne stvari i što mlade generacije također moraju, ako žele da budu uspešne, moraju da usvoje i da razrade za sebe. Ono što bi prije nego što krenemo da pređemo na mlađe generacije, to ćemo jedan deo baš posvetiti emisiji upravo o tome, jeste, pomenuo si kontekst. To je jako zanimljiva činjenica i zanimljiva stvar zapravo, zato što kad pričamo neku moja teorija, koja je razlika između software engineeringa, kako se zove, kao prve oblasti, i ono, data science AI kao druge oblasti, jeste što za data science nije projekat, mora se razume kontekst u kome obitava. Znaš, na kraju će biti nula likec uspešnog projekta, upravo između toga, da li smo razumeli šta je kontekst u kome se dešava. De facto, da, ako imamo kontekst u software engineeringu, to ti sistemi će biti daleko napredniji i bolji. Ali makar po meni nije nužno razumevanje do kraja sada, ako pravite software za fintech, da vi razumete kako jedan bankar razmišlja. Bilo bi jako lepo, bilo bi taj proizvod verovatno bio dosta dobar, ali ne znači, ako će biti neko dobar inženjer i napraviti taj software, on može bude efektivniji nego neko ko se malo više fokusirao na taj deo zapravo kako bankari razmišljaju. Međutim, kad pričamo data science AI-u, ti podaci zapravo iz kojih treniramo modele, ti podaci koji na kraju imamo neki data-driven decision making, neku prediktivnu analitiku, na kraju dalje uočavanje nekih obrazaca ponašanja koje nam pomažu prilikom poslovanja, kontekst je najbitniji. Sako, moje sad pitanje jeste upravo u tome, kada sam dao mali neki uvod, vezano zašto mislite da je kontekst bitan, jeste kako tvoje neko shvatanje konteksta i podataka kao takvih? Pravo si, slažem se u potpunosti da postoji ta fundamentalna razlika u pristupu u onom klasičnom software inženjeringu i u ovom modernom data science slash AI. I ona se odlikuje u tome, kao što si rekao, da u klasičnom software inženjeringu je manje više sve determinisano, određeno, i to je ono što se očekuje kao izlazni produkt software inženjering procesa. To znači, želimo da dobijemo aplikaciju, odnosno rezultat, koji u svakom trenutku vremena radi na način na koji je zamišljen, ono, specificiran na početku, a zadatak software inženjera je da zanatskim metodama pretvore specifikaciju u izlazni rezultat. E sad, u domenu data science-a i veštačke inteligencije stvari mnogo više fazi i da bi manje bila fazi, a rezultat upotrebljiviji, moramo razumeti kontekst. Bez toga
ničega. E sad, problem je što najveći, to jest jedan dobar deo ljudi koji se bave veštačkom inteligencijom, data science-om i machine learningom je potekao iz klasičnog sistema obrazovanja recimo niza godina bavljanja softverskim inženjeringom. I mindset tako stečen utiče na to da u ovom domenu data science-a i veštačke inteligencije imaju malo problema da ostvare maksimalno ili potencijalno bolje rezultate. A to je upravo problematika konteksta. Nerazumevanje koliko je kontekst važan. Pokušat ću to da malo konkretizujem, da dam jedan primer. Recimo, vi kao software inženjer projektujete objekat, klasu ili funkciju koja ima na tačno zadat ulaz, daje tačno zadat izlaz i to je to. Prema specifikaciji pišu se unit testovi, svi znamo kako se to radi. Dok kod veštačke inteligencije pa i nekih jednostavnih, u ovom trenutku naizgled jednostavnih stvari poput prompt inženjeringa, vi po inerciji očekujete da date, kreirate prompt i dobijete izlaz kakav bi idealno želeli. I naravno u tom procesu se desi da LLM krene da halucinira i daje vam rezultate koji vam zapravo nisu zadovoljavajući. Ono što ja vidim kao problematiku konteksta je da zapravo mi ljudi, kada postavimo pitanje ChatGPT-u, odnosno kad kreiramo prompt, mi imamo puno više naše konteksta u glavi nego što uspemo da stavimo u to jedno pitanje, odnosno u taj prompt. Tako je. Način na koji treba to, kako ja vidim, način na koji treba da se pristupi problematici je da ne očekujemo istu vrstu odgovora, odnosno da ako želimo da dobijemo precizniji odgovor sa manje halucinacija, potrebno je da proširimo kontekst. Kako ćemo ga proširiti? Pa kroz niz pitanja, kao što i mi ljudi radimo konverzaciju. Znači, kada ja tebi kažem par rečenica, one ne nose nužno znanje koje je potrebno da bi se nas dvojice razumeli. Nego ja potrebno je da dodam dodatne stvari, da obogatim kontekst, proširim kontekst u kome to originalno pitanje dobija smisao. Istu stvar treba da radimo i sa ChatGPT-om, odnosno sa veštačkom inteligencijom, odnosno sa tim generalnim razmišljanjem kako pristupamo rešavanju problema u ovom novom domenu. A to je, znači, moramo razmišljati o kontekstu mnogo više, mnogo dublje nego što smo to ranije radili. Da mi se sviđa kao neka, ja kažem, ja kao mantra zapravo, zato što kad pričam o tome, podaci kao takvi su daleko više od toga keca, nula li keca zapravo. I baš to sam dosta puta i pričao i objašnjavao na nekim govorima ovako i govorancijama, ako ništa drugo, što se kaže u kafanskim pričama, ali de facto jeste tako. Mislim, mi vidimo nula li jedan, na primjer, ali taj nula li kec ima dosta nekih eksternih faktora koji su na kraju utjecali na tu neku odluku koja će biti 0-1. Čak i ti senzorski podaci, ako pričam primjer, senzorski podatak sa ITM-a. Taj senzorski podatak utiče od vlažnosti vazduha. Ta vlažnost vazduha utiče od globalnog zagrevanja. Ta globalno zagrevanje utiče od toga koliko ima zapravo automobila u toj prisutnosti, koliko je pošumljavanje. I sad mi gledamo, da, taj bankomat se pokvario brže ili sporije. Ali ako ne razumemo kontekst zbog čega se neke stvari dešavaju i kažem, uf, pa vidite kao sada se bankomati kvare mnogo brže nego što se kvarili pre 20 godina, mora da su nekvalitetniji materijali. Ono što to bismo dobili, na primjer, kažemo, neko naivno analitičko oko bi reklo, to je znači kvalitet materijala je opa. Ne mora da znači, možda su uslovi pod kojima se materijali sada su pre 10 ili 15 godina totalno drugačiji. E, to je taj trenutak za razumevanje konteksta. Iako mi nemamo to da se nešto promenilo, taj nula li kec zapravo daje sliku sistema Absolutno. U kom se mi nalazimo. I to ono što mislim meni ključna razlika i ono kad se prave AI projekti, zašto se na primjer dosta često dešava, pa ne možemo da nađemo rezultat. Zato što mora postoji to domensko znanje. I to domensko znanje zapravo može napravi veliku razliku između nula i keca, to da li je projekat neuspešan ili je projekat uspešan. Sad kad pričamo o tom kontekstu, ono što se meni isto postavlja kao pitanje, i kada se vratimo nazad na mlađe generacije, to mislim da je jako bitna stavka da se i neko pokreni to pitanje, kontekst je nešto što se dobija vremenom i iskustvom. Inteligencija ili, ja kažemo, mudrost, možemo kaži, ja sam to kolega definisao jednoj emisiji inteligencija i mudrost. Inteligencija koliko si pametan, mudrost je koliko nećeš da ispadneš glup. To su dve razlike između toga. Ali s druge strane, to je, sad pričamo o brzini, uspemu, nema primjer, da nekom treba mjesec dana da nauči ispit, nekom treba dve godine, nekom treba
20 godina završi fakultet, nekome treba 20 godina. Što ponovno može biti drugačija stvar, ali poenta priče i moje koje pitanje jeste, ako živimo u svetu gdje je kontekst jako bitan, kako ti se čini startna pozicija mladih ljudi koji nemaju toliko iskustva i koriste veštačku inteligenciju kao alat koji misle da može da mi reši sve magične stvari u životu, ili imaju tako neko nahođenje, ili ih tako, da kažemo, javnost oblikuje, odnosno na osobe koje imaju malo više životnog iskustva, koje su stekle malo starije osobe, kakva je to startna pozicija? Da li se čini da tu postoji problem nejednakosti, da će taj problem biti sve veći i veći u budućnosti? Problem može da bude sve veći i vjerojatno će za izvestan broj ljudi biti sve veći i veći. Ali ja bih rekao da zapravo stvari nisu tako crne i da na stvari možemo gledati sa puno optimizma. Jedan od razloga za to je što ja kao pripadnik starije generacije pamtim vremena i to je bio i deo mog vremena koje sam proveo u obrazovnom sistemu, je da smo mi na neke stvari trošili mnogo više vremena da bi ih saznali, da bi našli informaciju, odnosno podatak na osnovu kojeg bi mogli da razmišljamo, radimo eksperiment, probamo nešto i zaključujemo. Mlađe generacije imaju u tom smislu bolju startnu poziciju, bolje okruženje u kome mogu da razmišljaju, da ispolje svoju radoznalost, da se pitaju, zato što su sve informacije su na dohvat ruke. Sve što treba, pod navodnicima, da oni rade je da budu radoznali, da se upuste u taj svet i da krenu da grade svoj kontekst i širinu tako što će razmišljati o informaciji, kroz informacije koje su im date na tacni ispred njih servirane. Tako da ne bih rekao bih da to što je, za šta je starim generacijama bilo potrebno x godina, generacija XX godina, mlađima verovatno treba kraće vreme. Dobro, to je okej. Ali ako ne ispolje radoznalost i tu želju da prošire svoj kontekst, ne nužno informacijama, nego znanjem, a to znači razumevanjem, tim produktivnim konzumiranjem sadržaja, zapravo mogu da budu u veoma dobroj poziciji. Pri tome, to ne znači da će pozicija mene, recimo za 5 godina i nekog ko sad završava fakultet, biti ekvivalentna. Naravno. Mi ćemo imati drugačiji kontekst i u tome je lepota. Ja ću moći da se bavim stvarima i na način, na jedan način, dok će ovi mlađi stvarima se baviti na drugi način. I kombinacijom tih različitih pristupa će zapravo biti nešto što je super sjajno. Ali ako se starije generacije budu držale svojih rovova, ne menjajući se novom dobu, a mladi ne pokazujući i ne proširujući svoj, ne pokazujući želju, odnosno ne proširujući svoj kontekst, e onda ćemo biti pravo u problemu. To mi se jako sviđa, ono što si rekao jeste suštinsko razumevanje informacije, zapravo da dobijemo neko znanje, znači kako da informacije pretvorimo u znanje. I to je to suštinsko razumevanje. I jedna stavka koju smo baš pričali i napomenuli jeste da svakako da, moramo da radimo neke sa svih strana, mora, kako se svet menja, moramo svi da se menjamo u tom svetu da bismo razumeli gde se krećemo, kome se, i u čemu se krećemo. Jedna tema koju smo se dotakli, baš bili u pripremi ove emisije, jeste obrazovanje i edukacija. Je ono čuveni predmet da zadnja prava revolucija u obrazovanju se desila u 18. veku kada se prešlo na paradigmatsko obrazovanje i to je bilo da bi se pripremili radnici za rad u fabrikama. Te fabrike, ja zaista vidim za 20-30 godina će totalno drugačije izgledati, ali neće biti to te fabrike da će morati imamo visoko kvalifikovanu stručnu snagu koja bi morala te neke stvari da radi. Jedna tema koju smo bili napomenuli jeste upravo filozofija kao nauka. Koliko misliš da je u 21. veku sa razvojem veštačke inteligencije filozofija bitna? Da li je bitnije nego što je bilo u 20. veku i da li misliš da je to nešto što je neka osnova zapravo nauke, naučnog principa, to je postavljanje pitanja, da li je to ono čemu treba da se obrazovanje polako vraća? Kratak odgovor je da, a sada ću objasniti svoje razmišljanje na tu temu. Kao što si rekao, sadašnji obrazovni sistem u velikoj meri, u dominantnoj meri, nije adekvatan sadašnjem trenutku. Svi to znamo, manje više, o tome se govori priča, ali nekako sporo se dešava ta transformacija. Evidentno je da paradigmatsko znanje, odnosno to faktualno, reproduktivno znanje,
i nije znanje, jel? To je samo mogućnost da upijemo, apsorbujemo instrukcije, informacije i da ih ponovimo. Ono što, i to nas čini u mnogo manjoj meri ljudima, istinskim ljudskim bićima, nego što je to, nego što bi to bila obrnuta stvar, a to je da se pitamo, da budemo radoznali, da povezujemo informacije i da stvaramo znanje koje je bitno nama, svakom pojedinačno i ljudskoj civilizaciji generalno. Neko bi rekao da se više izgledamo kao roboti zapravo kad to radimo, da se vratimo na električne ovce. Tako je. E sad, i činjenica je da takođe da revolucija čiji smo svedoci trenutno, tehnološka revolucija, mada to je zapravo je fundamentalna revolucija sadašnjeg trenutka, ali ona predvođena ili udarna pesnica njena je tehnološka revolucija. Digitalna tehnologija i kao njen vrh tog koplja, veštačka inteligencija kao ultimativni alat je dovodi do toga da menja sve aspekte društva i menja ih na taj način da se potreba za repetitivnim znanjem i učestvovanjem u manuelnim industrijskim procesima smanjuje do momenta potpunog nestajanja, dovodi nas u situaciju da su zapravo sve više se javlja potreba za onim što ljudi zaista jesu u svojoj osnovi, a to je spram svojih merila, spram ljudskih merila da se postavljaju pitanja i ideje šta to želimo da radimo, šta ima vrednost za nas, kuda idemo. Znači, to više, i ako sad to reflektujemo nazad na obrazovni sistem, nama ne treba obrazovni sistem za paradigmatsko znanje, nego već nam treba obrazovni sistem koji će nas učiti kako da razmišljamo. Da. Dolazimo direktno do implikacije zašto je filozofija kao fundamentalni princip za razvijanje načina na koji razmišljamo, načina na koji posmatramo stvarnost i delujemo u njoj kao neizostavan element obrazovanja. Tako da, ja bih rekao, filozofija, konačno, doživljava svoju renesansu ili doživeće svoju renesansu, to sam potpuno siguran, da bi bolje razumeli kako da mislimo bolje, kako da radimo bolje. To je nešto o čemu mnogo govori moja mentorka Dragana Đermanović preko nje sam i ja u izvestnom smislu doživeo tu renesansu od tačke gde sam smatrao da je filozofija prevaziđena stvar do, i to vrlo brzo u roku od svega godinu, dve dana, do toga da verujem i da sam zagovornik toga da filozofija treba da bude u svojim nekim elementima čak uključena u niže nivoje obrazovnog sistema, recimo u srednjim školama, na fakultetima, definitivno, svakako. Tako da, odgovor. To je jako dobro, zanimljiva stvar, zato što, mislim, ono, kad pričamo o tome, data science, ako se vratimo na ono, back to the basics, data science jeste, u osnovi jeste da koje pitanje koje si postavi, šta je odgovor zapravo, šta je pitanje koje želiš da dobiješ odgovor, kroz podatke koji si dostupni. A šta je to, nego mislim, ono, kad kažem, meni je to neka vrsta praktične filozofije, u smislu da ide samo jedan korak dalje da pokuša da da odgovor na osnovu podataka koji su dostupni. Upravo to. E sad, ali koristimo jedan, drugi, treći, ali koristimo jedan, to su neke stvari koje su zapravo usko tehnički, ali mislim, svakako bitne, da razumemo, i od toga koliko skalabilnost čitavog sistema, koliko može se da se zapravo neke stvari ponove, da se ne ponove, i to neke stvari, ali da, ono što mi je nekako isto bila jako zanimljiva stvar kad pričamo u kontekstu, da se sad vratimo sa filozofije postavljanja pitanja sistema obrazovanja koji bi potencijalno, ne potencijalno, koji sigurno mora na neki način se menja. I zaista ja mislim da nikad veći broj profesora nisam sa većim brojem profesora pričao koji to prihvataju kao nešto što je suštinsko stanje koje mora se desi na globalnom nivou. Ne pričamo samo sad kao Srbije. Zaista je bitna stavka da ljudi razumeju šta to znači obrazovanje, zašto se obrazuje, na koji način, da li nam trebaju fakulteti, ne trebaju da fakulteti za određene pozicije. Sad BI developere, mislim, šta će na fakultete se razumije, mislim, ono click and drop, ono koristiš Alteryx ili Power BI ili Tableau, mislim, ono, koje to je nivo srednje škole, da se razumijemo, 6 mjeseci kurs. Ali, vraćamo se nazad, ono, osnovno pitanje jeste, mlađe generacije koje dolaze, s jedne strane pričamo o kontekstu, koliko je bitno da ne moraju da oni dužno da znaju da sve te procesore da prave, ali da imaju saznanje i razumevanje odakle, kako smo krenuli i kuda idemo.
ta neka vrsta, da kažemo, istorije tehnologije. Koliko je to bitno za osobe koje žele da se razvijaju kao osobe koje razvijaju tehnologiju u budućnosti? Ja bih rekao da je zaista bitno kao jedan delić ove šire slike gde je potrebno da naučimo da razmišljamo. U tom smislu nam pomaže da znamo gde smo bili i kuda smo išli, a pre svega zašto smo pravili te korake, i to jeste praktična demonstracija razumevanja stvari. Pri tome, neke odluke i neki koncepti razmišljanja, paterni razmišljanja koji su ranije bili prisutni kod donošenja nekih ili generisanja nekih tehničkih odluka pravaca, se ponavljaju. Da. Neko ko ima, kao ja, ko ima šire iskustvo u, recimo, u IT sferi, znači poslednjih 30 godina, jasno vidi da se stvari ponavljaju. Svaki par godina isplivava novi framework i opet sve iste stare priče i tako dalje. Tako da verujem da nekom mlađem razumevanje kako razmišljamo i zašto razmišljamo olakšava budućnost, olakšava mu i čini da bolje razmišlja i donosi bolje odluke za svoju ili generalnu budućnost. I u smislu razvoja tehnologije. A to je samo podskup onoga da razmišlja bolje kao ljudsko biće. Tako da, pri tome ja ne bih rekao da je... Možda bi neko mogao lako izvući zaključak da obrazovanje kao organizovana forma edukacije gubi značenje i da će biti u budućnosti nepotrebno. Ja ne mislim tako. Ne, da, to je već sad perfect. Ali mora da doživi suštinsku transformaciju i da, jedan veoma konkretan primjer, i da iz tačke gde nastavnici ChatGPT vide kao užasan problem za nastavni proces u ovom trenutku, gde deca rade domaći, ChatGPT radi za njih, se transliramo u tačku gde nastavnici ChatGPT vide, razumeju i koriste u nastavnom procesu da bi sve one nepotrebne stvari eliminisali i pomogle deci da na tom putu učenja kako da bolje razmišljaju. To mi jako se sviđa kako se zove, i pomenuo smo taj deo i edukacije i filozofije. Ono što bi se u posljednji deo ovog segmentu koga bi se dotakao pre nego što pređemo u futurizam, da ispratimo to šta je bilo nekada, šta je sada, šta će biti u budućnosti, da ispratimo i taj koncept, jeste etika. I zašto etiku pominjem? Zato što ono što bih volio jeste vidim tvoje neko razmišljanje, imamo dosta nekih pravaca razmišljanja, između ostalog, vezano za razvoj veštačke inteligencije, jedni kažu to će da totalno porobi ljudski rod, s druge strane to će biti spasioc ljudskog roda. Meni se nekako zapravo se vraća pitanje etike, zapravo tu ključno. Kako ti vidiš taj izazov, kako ti vidiš taj koncept i koliko to može da utiče zapravo na ishod korišćenja same tehnologije kao takve, kao nekog širog seta, znači onda samim tim i užeg seta veštačke inteligencije? Ja bih rekao da taj problem u tom nekom generalizovanoj formi nije uopšte nov. Veštačka inteligencija kao deo tehnologije je alat. Tako. Kao i svaki alat, odnosno svaka tehnološka inovacija kroz istoriju je neutralan u smislu da li je dobar ili loš. Dobro ili loše su stvari koje mi pridružujemo tehnologiji, odnosno načinu na koji koristimo nju. Asocijativno pravimo takve vrste zapravo sa ljudima koje koriste. Tako da, veštačka inteligencija može da bude zloupotrebljena i da bude ocenjena kao neetička, ali zapravo u suštini je neetičko korišćenje veštačke inteligencije problem. Tako. A još uvijek smo mi ti koji je koristimo. Što znači, problematika etičnosti ili neetičnosti i dalje postoji samo zbog nas. U nama i kroz nas ispoljena. Tako da, jadna veštačka inteligencija nije kriva u tom smislu, šaljivo govoreći. Možemo da iskoristimo na jedan ili drugi način. I oba pristupa su u velikoj meri validna.
U smislu da ako verujemo da je loša, tako ćemo je videti i takva će i biti, tako ćemo je koristiti. Ako verujemo da je dobra i da može da nam pomogne, tako ćemo je videti i tako ćemo je doživjeti i koristiti. Ja sam potpuno na pozitivnoj optimističnoj strani i verujem da veštačka inteligencija predstavlja ultimativni alat ljudskog roda koji će vremenom, ne u ovom trenutku, ali vremenom, eliminisati potrebu za svim ostalim alatima i omogućiti nam jednu globalnu platformu, tehno, data, sferu, u kojoj ćemo mi, ljudi, moći da budemo više ljudi. Znači, da se bavimo stvarima koje su isti. Bilo to neke kreativne stvari, duhovnost, ono što nas definiše zaista ljudima. I što nas ispunjava na kraj dana. Tako je. A sve ove u ovom trenutku doživljene kao nepotrebne stvari će postati, neophodne stvari će postati nepotrebne. Nestaće puno zanimanja koje predstavljaju to repetitivno ponavljanje, izvršavanje nekih procesa u cilju stvaranja nekakve vrednosti i omogućavanja komfornog života nama ljudima. Zapravo to kad kažemo kao nestajanje, to su neke stvari koje želimo da se bavimo nekom profesijom, a šta god to bilo. To može bude, ajde kažemo, bukvalno, da kažemo, želimo da budemo, da prevozimo ljude od tačke A do tačke B. I sad tu ima, naravno, to da bi to sad postoji razna prevozna sredstva, može bude, kažem, uzmemo avion, na primjer. Međutim, da bi se na kraju desilo da osoba A uđe u taj avion i da se prebaci iz mjesta A u mjesto B i da na taj način se stvori zapravo prava vrednost. Postoji dosta posla koje, nažalost, jednostavno, to je nekako kontekst u kome živimo danas, moramo da imamo nekako jednostavno taj neki trenutak repetativnosti da bi se to zapravo čitav sistem održavao. Primjer toga baš kao priča jeste daktilografkinje kao nekada zanimanje gdje sada možemo koristiti voice assistant. To neće su daktilografkinje nepotrebne u smislu kao da su njihovo ne postoji kao vrednost. Međutim, ta vrednost je postala da bismo mogli da zapisujemo naše misli da imamo neki pisani trag u nekog koliko se zove u mnogo bržem svetlu toga što nam je bilo potrebno u tom trenutku u stadijumu razvoja čovečanstva. Tako da vi ste i tako na to što si upravo rekao, vidim tehnologiju kao ne konkretno zamjenjivanje, kažem, nepotrebnih, nego trenutno potrebnih stvari koje su nam potrebne da bi se bavili suštinskim stvarima koje čine ljudima. I upravo na tu temu došli smo od toga koje se zove veštačke inteligencije i kažemo nekako i toga šta može bude čovečanstvo, kako izgleda u budućnosti. Jedna od stvari o kojima smo pričali jeste i Pluto, evo kao reklama za Pluto, seriju na Netflixu, koja baš priča o robotima, mislim, ono, dosta, ono, japanska manga u pitanju. Ja se razumemo, ja obožam japanske mange, tako da u svakoj epizodi ćete čuti za novu epizodu japanske mange. Ali, poenta priča jeste tome da, ono, kao, tu su sad roboti, postoji veštačka inteligencija i sad tu postoji u jednom trenutku čak izbio rat na tom nivou i sad sad ima različite države, nije ni bitno. Ali, jedna od stvari jeste International Robotic Law, koja se primenjuje u tom trenutku da zapravo su doneli negdje u budućnosti, nakon 39. centralazijskog rata, da dođe do toga da roboti imaju prava. Znači da ne mogu da budu povređeni, sve ostalo, naravno, bazira se svetno Isaku Asimovu i sve ostale tri zakona robotike koje su negdje kao sveti gral svega. Ali kako ti vidiš u budućnosti, da li možemo da, na primjer, 100 godina od sada, da li ti možeš da vidiš, na primjer, da veštačka inteligencija ima pravo glasa, da veštačka inteligencija, da to mere ako razvijamo AGI, da li to otvara jedan totalno novi mindset kako bi trebali da razvijem samo čovečanstvo, nego tehnologija i čovečanstvo. Malo filozofije. Da, pa ovako bih to objasnio. Ovako bih objasnio svoj pogled na tu problematiku, odnosno na taj segment. Što bi rekla kompanija, imamo izazov, nemamo probleme. Da, na taj izazov. Veštačka inteligencija je svakako tu i neće nestati. Ovo što se danas dešava, ne možemo napraviti korak unazad. Znači, niti trebamo. Pitanje je da li trebamo, niti trebamo. Naravno, postoje neke naučno-fantastične novele koje u dalekoj budućnosti mogu da zamisli takve scenarije gde nakon silnih problema sa veštačkom inteligencijom ljudska rasa odluči da ne želi više i da ima posla s tim i brani svaku moguću upotrebu veštačke inteligencije. Foundation, na primjer. Recimo. Tako da postoje i takvi nazori. U nekoj kraćoj perspektivi, u pitanju su decenije ili recimo 100 godina, kao što si rekao, veštačka inteligencija će svakako biti deo našeg postojanja.
na Zemlji, Sunčevom sistemu, nekim drugim zvezdanim sistemima, nije ni bitno. Biće deo našeg postojanja. Ja bih samo skrenuo pažnju na jedan aspekt koji se često zanemaruje. Mi kad razmišljamo o veštačkoj inteligenciji, mi je posmatramo našim očima i činimo najčešće implicitno, nesvesno taj antropomorfni korak da je dajemo naše vrednosti. I recimo ovom pitanju da li će veštačka inteligencija imati pravo glasa, ja bih rekao da je to prilično irelevantno za veštačku inteligenciju. U bilo kom obliku ona bude postojala. Ne vidim da današnja pitanja kojim se bavimo da će biti relevantna za taj budući trenutak. Ja verujem da veštačka inteligencija ili super artificial general intelligence ili artificial super intelligence mogu da koegzistiraju i da zapravo onaj trenutak singulariteta posle kojeg se najčešće generisano našim sopstvenim strahovima smatramo da će stvar otići južno, što bi rekli na engleskom, odnosno da će se razviti neki od apokaliptičnih scenarija gde, jel, Terminator i to sve znamo, gde će AI pokušati da istrebi ljudsku vrstu, da zapravo ja vidim veću opasnost u tome da veštačka inteligencija odluči da ima neka svoja posla i da je ljudi uopšte nisu bitni, niti planeta Zemlja kao takva, i da jednostavno samo ode. To je jako zanimljiv koncept. Da trenutak singulariteta predstavlja trenutak ili 5 nanosekundi kasnije zbog njenog eksponencijalnog sobstvenog razvoja, da ona shvati stvari koje mi ne možemo da domislimo, koje apsolutno nemaju veze sa ljudima, nego sa nekim drugim nivoima postojanja, kažem, koje mi u ovom trenutku ne možemo da dobacimo, i da tog trenutka kad dostigne tačku singulariteta, pa odmah ono, T plus epsilon, ona ode i sve, cela naša tehnosfera se samo ugasi. A mi naviknuti na sve komfore koje nam veštačka inteligencija daje, jednostavno u trenutku ostanemo bez toga. Jeste, i to je apokaliptični scenario, ali ne zbog toga što je zla AI odlučila da uništi ljude, nego jednostavno okrenula se i otišla svojim putem. Što bi neko rekao, znači, smatraš da će veštačka inteligencija mnogo bliže da bude delfinima iz autostoperskog vodiča kroz galaksiju. Tako je. Nego što će biti, kako se zove, Terminator. Jako zanimljiv koncept, nisam tome razmišljao. Ja kad gledam, ja nisam još, nisam pronašao sagovornike, to jest isto mišljenike na ovu temu, pošto svi su nekako u taboru koji ljude stavlja u centar i gleda spram naših strahova, težnji, problema, definiše veštačku inteligenciju. Naravno, postoje izvesan rizik da ja nisam u pravu, da su oni u pravu, ali ja volim da razmišljam ovako. I onda iz toga izvodim zaključak da bavljanje veštačkom inteligencijom ne znači, to jest rizik da se izbegne apokalipsa u mom scenariju, je taj da ne razvijamo jednu veštačku inteligenciju, jednu super globalnu inteligenciju koja upravlja svim mogućim aspektima naših života, nego da razvijamo individualne disjunktne entitete manje inteligencije, da kažem, koji nam obavljaju svakodnevne zadatke. Da imamo pametan mikrofon, inteligentan mikrofon, da imamo inteligentna vrata koja nas puštaju, ne puštaju. Inteligentan roditelj, to je malo teže, ali... Da, znači da fragmentišemo taj prostor veštačke inteligencije i da mu damo okvire u kojima ona može da radi dobre stvari za nas. Bez potrebe da razume sve, da zna sve, da ima nadzor i kontrolu svega. Da, okej, to je jako zanimljiva stvar. Ako gledamo sad to nekog ponovo cikličnog ponavljanja, ono što si malo pre rekao baš, da ljudi u centru, da to malo, to je isto kada smo stavljali da planeta Zemlja zapravo bila u centru, kad pričamo, vraćamo se, znači, na tamni vilajete, da. Zapravo, na period posle, kada su palili naučnike, jeste, kad su u nekom trenutku rekli, ipak se okreće. Tako da u tom trenutku, da li to, znači, to ono što se zanimljava stvar, ono to može bude zanimljiv trenutak, da onaj trenutak naše razvijanje, naše svesti kao čovečanstva, da se mi vratimo nazad da razumemo te ciklične ponašanja u prirodi, da skontamo da mi ne treba da bude, možda ne treba bude čovjek, možda u
u sredini svega toga, što ti malo pre rekao, razvoj veštačke inteligencije, nego treba upravo da tražimo, se vratimo nazad, taj neki možda čak i smisao života, da upravo, da možda veštačka inteligencija će biti ta koja će dati odgovor, a ne mi kao ljudi kao neko, koji tragamo za tim osnovnim pitanjem, šta je smisao, zašto smo na ovoj planeti, zašto uopšte postojimo univerzumu, zašto je Coca-Cola crvena ili deda mraz. Ali poenta biće jeste u tome, to može bude jako zanimljiva stavka i bukvalno se vraćamo nazad. I to neka stvari koje se ciklično ponavljaju pri prirodi, ono pričaju o nekoj zakonitosti. Ako pričamo, sad se vraćamo nazad na ono, zakonitosti koje čak možemo i ne možemo i da vidimo. Koje svakako ne možemo da vidimo, ali možemo vidimo da postoji nešto. E taj trenutak da nešto postoji, to može kako god da definišemo, ali taj trenutak da na primjer stavimo da se veštačka inteligencija i taj neki koncept inteligencije kao takav razvija van toga kako mi vidimo ljudsku inteligenciju i postoji super startup iz Kanade, Nikola Van Ome, bio govorio na konferenciji pre par godina, danas će sledeće godine uspjeti ponovno da vedemo, on je razvio taj neki koncept inteligencije, prepoznavanje inteligencije kao takve, ne samo ljudske inteligencije, nego šta je to zapravo inteligencija. I na osnovu toga je pokušavao da onda kreira modele veštačke inteligencije. Ne znam dok li stigo s tim startupom najiskrenije, Future Tech, ja mislim se zove startup, pogledat ću baš posle ove emisije, ali meni kao koncept bio totalno fascinantan, znači ono kao, šta znači da je nešto inteligentno, kako se ono razvija, zbog čega se razvija na kraju dana. Tako da, to mi se dosta sviđa, kako se zove, kao neko potencijalno razmišljanje. Nikola, hvala ti još jedanput na gostovanju. Zaista je bilo, jako brzo je prošlo ovo vreme koje smo pričali. Nekako je bila ideja da prođemo kroz ovako nekoliko različitih stvari. Tako da biste se još jedanput zahvalio. Za kraj, dragi gledaoci, hvala i vama. Gledamo se sledeće nedelje u istom izdanju, ili će Nenad biti s ove druge strane, najverovatnije Nenad. Ali svakako tema veštačke inteligencije, robotike, futurizma, tuga kuda se krećemo kao čovečanstvo, samim tim kuda treba se razvija filozofija, obrazovanje, etika i ostale nauke koje zaista postaju sve bitnije, će i dalje biti tu na stolu. Hvala vam puno i družimo se do sledeće nedelje.